Demokratska stranka je jedna od onih koja izlazi na sve lokalne izbore u okviru koalicije Biramo borbu. O tome razgovaram sa potpredsjednikom Demokratske stranke Miodragom Gavrilovićem. Dobar dan, gospodine Gavriloviću, hvala vam što ste ovdje. Dobar dan, vama je vaša intervencija. Na koji način vi sad, evo, u ovom trenutku, ostalo još malo vremena do izbora, posmatrate ovo u što ste se upustili, ako svi kažete da ste svjesni da izbori neće biti fer i pošteni? Pa, nismo mali. Dugo godina se nalazimo u ovoj atmosferi. Znamo šta su izbori pod Vučićem, znamo šta je atmosfera pod Vučićem. Ne možete čekati da život, evo i ovi prilozi koji ste imali pre toga, da život prosto prolazi, a da vi čekate da Vučić nešto pripremi, da bi vi bili zadovoljni i rekli, sad ću da izađem na izbore, a umeđu vremenu će se desiti dosta drugih stvari. Ovo je prilika da se te stvari zaustave. Da se zaustavi u ovim mestima, kao što je govorim, Milanovac i drugim opštinama, da se zaustavi iskopavanje tih istražnih bušotina, da se eventualno zaustavi sutra i ozbiljna eksploatacija i tako dalje. Znači, to su stvari koje ljudi moraju da znaju da dobijaju na izborima jednu alternativu, da li oni hoće da brinu o onom životnom okruženju u kome oni žive ili to neće da rade. A kako ćete, kad pričate o zaustavljanju, na koji način zaustaviti ono što se dešavalo 17. decembra i sada svesno ulazite da vas očekuju fer i nepošteni uslovi? Dakle, opozicija, glavni argument je bio da je dokazala da je vlast uhvaćena u krađi i sad na neki način pristajete na tu krađu. Pa, zanimljivo gledište. Ne bih tako rekao da mi pristajemo na krađu. Mislim, prosto nismo se pristali ni 17. decembra, da je tako, niko ne bi se bunili, ne bi podnosili krivične prijave, ne bi to objašnjavali. Kad govorim, citiram izjave svih ljudi koji izlaze na izbore iz opozicije, da su svesni da izbori nisu fer i pošteni. Ja sam svestan, prosto generalno, niko u ovoj zemlji ko se ozbiljno bavi politikom sigurno ne veruje SNS-u i vladajućoj nomenklature. Znači, to definitivno je tako. Zašto? Pa zato što su to ljudi koji nisu želeli da ovaj ceo proces bude normalan i da se uredi u januaru i februaru, nego su uz pritiske, uz tenzije i ostalo davali nešto na kašicu. A šta su na kraju davali? Pa vi imate pristup biračkim spiskovima. Članovi naše radne grupe koji se nalaze u toj radnoj grupi su imali priliku juče i danas da pogledaju biračke spiskove, odnosno izvode onih lica za koje su državni organi izdvojili i rekli sad oni više neće biti na adresama kojima su bili prijavljeni, sada će se vratiti na stare adrese. Većina tih lica jesu ona lica koje smo mi ukazivali da su promijenili prebivališta zbog te izborne krađe, da je to bio taj motiv. S te strane mi imamo jedan pokazatelj. Ko je danas otvorio biračke spiskove? Članovi radne grupe su bili naši radne grupe, da, radne grupe koji su naši parlamentarci tu. Prosto je to nešto što je bilo dogovoreno. Oni su imali prilike juče i danas. Vidite, to su izvodi onih lica koje je državna uprava na osnovu zakona izdvojila i rekla ova lica se sad vraćaju na stare adrese. Dobro, jeste uočili neke nepravilnosti ili poboljšanje? Do sada smo uočili većina tih, veliki proces, veliki broj ljudi, oni će raditi još do kraja ove nedelje. Ono što smo pričali sam baš i pre nego što sam došao u studio, da većina onih lica koja su tu navedena jesu lica koje smo i ukazivali da su prosto prebačivana na ta prebivališta da bi glasali u Beogradu, što negde potvrđuju i svi drugi saradnici koji su u toj radnoj grupi. A kažete, radit će do kraja ove nedelje, to je još 4 dana, do kraja ove radne nedelje. Dovoljno 5 dana da se vidi šta je u biračkom spisku. Pa treba, pa dobro, naravno, imamo određene metode da proverimo to sve koliko god možemo da bude autentično i da možemo da damo neku informaciju koja je validna. Ovo na početku što vidimo ukazuje da jesu ti ljudi vraćeni. Nije to neki veliki broj za grad Beograd, to je 11.000 i nešto ljudi koji je sada manje na biračkom spisku. Podsjetio bi da su u aprilu 22. godine bilo 1.600.000. A ta informacija od koga, da je 11.000 manje ljudi u biračkom spisku? To je informacija od Gradske izborne komisije koja je usvojila konačni broj ljudi u biračkom spisku birača. Tako da sa te strane možete da proverite. Pričamo u odnosu na decembar, 17. decembar. Što znači, pazite, vi sad imate potpuno jedan dokaz da su oni manipulisali,
da jeste bio kompromitovan birački spisak, on i dalje jeste kompromitovan, nije 100% uređen i to je problem. Da bi uredili 100% birački spisak, da on funkcioniše i da bude baš onako pouzdana jedna knjiga, tu vam treba jednu godinu, godinu i po dana, mi za to nemamo vremena. Mi moramo nešto da uradimo, da pokažemo, da ukažemo javnosti. Jel to znači da u tom biračkom spisku postoji mogućnost, odnosno da će u tom biračkom spisku biti oni ljudi koji su promenili prebivalište, a obuhvata ih zakon, ali vi to nećete moći da proverite? Moći ćemo proveriti. Zašto mislite da nećemo moći proveriti? Kako ćete proveriti sve ljude za 5 dana? Pa ne možemo, ne mislim na 5 dana. Ja kažem, radna grupa, ovo što sad radi, to što proverava taj izvod, to će raditi ove nedelje, ali sve vreme radimo naravno i drugu kontrolu biračkog spiska na drugi način. Sad radit ćemo koliko god možemo. Prosto to je jedan proces koji... A na koji način, koja metodologija se koristi kad se toliko obini materijal? Pa ne znam, mislim, radnoj grupi sad metodologija. Imaju računar, imaju i, kažemo, izvod. Imate izvod imena i prezimena ljudi za koje smo mi ukazali da su oni prebacivani na adresu Beograd da bi glasali ovde. Zar, ali nemate sigurno sva imena ljudi koji su prebacivani? Nemamo sva imena, pa prosto nismo ni rekli nikada da smo znali sva imena, je li tako? Nikad to nismo rekli. Ali smo imali metodologiju i rekli, ljudi koji su prebacivani iz sredine Beograda glasaju za 17. decembar, su viđeni na biralištima, imamo video snimke. Neki od tih ljudi koje smo mi prepoznali, videli, se nalaze u tom spisku da su vraćeni na prebivališta pre 3. jula i više nisu u biračkom spisku Beograda. Mislim, prosto, to je to. Dobro, vi ste na društvenoj mreži X, govoreći o izborima, napisali sledeće. Ono što je matrica u ponašanju opozicije je traženje instant brzih rešenja, često menjanje pristupa, taktike, narativa i relativno slab kontinuitet delovanja. Cilj se zna, ali se ne zna rok. Je li vam zamerio neko zbog ovog što ste napisali od kolega? Iskreno vam kažem, ne. To je nešto što je nas pratilo poslednjih godinu dana. Mi jesmo tražili, kao to je jedna moja mala analiza, tražili smo da imamo pred sobom rešenja koja će biti brzo ostvariva, realizovana. To se nije desilo. To je uticalo na to da mi nemamo dovoljno jasne poruke koje bi građanima u tom periodu koji je bio za nas ukazali zbog čega je važno da se nešto uradi, da se izađe na izbore, da se proveri birački spisak i tako dalje. Sa druge strane, ti protesti koji su trajali su prosto vremenom. Ljudi su na tim protestima iscrpljeni i nisu bili više u prilici da pokazuju onu energiju koja je bila važna u samom maju. To je, sa druge strane, vlast iskoristila kao neko ko apsolutno pokazuje da nema nikakvog sluha, niti im je stalo za ono što građani žele. I sa te strane vi imate jednu situaciju koja pravi atmosferu u kojoj vi ne osjećate se komotno i prijatno kao građanin. Ja kažem često i sad na ovim izborima kad izlazimo, i kad treba da izađemo 2. juna, stvorena je atmosfera o tome, bojkot, nije bojkot, izlazimo na izbore i tako dalje. Ljudima prosto... Pa ko je stvorio tu atmosferu? Pa tu atmosferu stvaraju mediji od strane SNS-a i javni servisi. Prosto je to situacija gde mi sad, recimo... To je činjenica, neko ide na izbore, neko ne ide. Dobro, to jeste. Ali to stvara se atmosfera koja je potpuno za ljude neprirodna u smislu da evo sad došlo do toga da se svim ljudima i akterima i biračima ogledaju ovi izbori. To radi SNS i to radi celu godinu. To pretpostavljam da mislite i na one grafite. Naravno, grafite, apsolutno. Mi imamo snimke na Voždovcu da su to oni radili. Imamo neke fotografije, to su neki ljudi koje isto kraj ih ljudi poznaju. Sa druge strane, vi imate celu godinu gde oni apsolutno ljudima pokušavaju da objasne ne, nemojte upliti, nemojte tima se baviti, pustite nas, ne znate vi, mi znamo najbolje. I sad na kraju, nemojte da izlazite na izbore, bojkotujete izbore, šta ćete vi tamo? Vidite, da su oni ljudi koji apsolutno poštuju zakon i da imaju većinu među građanima i biračima, onako kako bi trebali da imaju političke partije, njima nikada ne bi bilo važno da rade ovo sve što rade, da rade ovakve manipulacije i prevare. S te strane, vi pokazujete jednostavno javnosti, bar ljudima koji to prate detaljnije, da vi imate veliki problem u vašoj organizaciji i onda prebacujete tu loptu neke nesloge sa druge strane i pokušavate da napravite jedan razdor i da kažete evo, to je jedna atmosfera koja ni na šta ne liči, prosto mi treba samo jedini da vladamo.
To je tipično za jedne autoritarne režime i za jedne totalitarne režime. Nažalost, mi zaista živimo u takvom režimu. Dobro, samo da se vratim opet na priču o zakonu o biračkom spisku. Predlagač ovlašćeni je zapravo bio predsjednik Demokratske stranke u ime opozicije kada je predlagan taj predlog. Evo, vi ste sad rekli da taj zakon o biračkom spisku tek za godinu dana može da bude onako kako bi trebalo da izgleda birački spisak. Kako sam ja vas dobro razumio? Nisu se mi dobro razumeli. Znači, mi kad bi htjeli da uredimo birački spisak detaljno, potpuno, sveobuhvatno, trebalo bi nam toliko vremena, realno. Dobro, a šta onda dobijate za ovih 5 dana? Pa nije 5 dana. Kako ste sad sveli mjesec dana? Pa rekli ste danas i juče. Pa nije. Pa rekao sam da naši... Čekajte, kad su... Evo, ajme, samo mi objasnite. Kad je otvoren birački spisak? Kad je moguć uvid, evo, grupe koju ste vi pominjali, u kojoj su vaše članovi? Oni su od prošle nedelje mogli da imaju uvid u to. Bili su juče, bili su danas. Ne razumem kako mislite, kako je moguće proveriti. Ja nisam znala za tu informaciju da je od prošle nedelje to već krenulo. Prošle nedelje su oni imali dogovore sa ministarstvom, imali su određene informacije na koji način će da rade, koje će metode da primene. Dakle, mislite na... A nije to toliko komplikovano. Imate imena, imate adrese, nema tu šta bude komplikovano. Prosto, kako vam kažem, ovo nije pravljenje biračkog spiska, novog biračkog spiska. Ovde onemogućavanje da u biračkom spisku budu ljudi koji su prebačeni da bi glasali zbog SNS-a. Jer je on prebacivao svoje birače i taj inženjerik doveo toga da imate više od 11.000 ljudi koji su po ovom zakonu apsolutno evidentirani kao ljudi koji su prebačeni u Beograd da glasaju. Ali danas je, recimo, Pavle Dimitrijević iz CRTE izjavio za N1 da rešenja koje su predložene u okviru te radne grupe, da je vlast to trebalo da pogleda, međutim, odgovor još nisu dobili i negde je glavni njegov zaključak da se ništa nije promenilo kada je reč o radu i da radna grupa nije mogla da utiče na te neke promene. Pa onda vas ja pitam kako su oni uspeli to sve da reše stvari u biračkom spisku. Nije mi jasno, molim vas da mi pojasnite. I mene se pitate šta Pavle misli, šta je govorio i šta on predlaže da se... Ako se ja ne varam, CRTE je deo radne grupe. Jeste, naravno. Ja vam kažem, naši su članovi i predstavnici stranke bili u radnoj grupi, juče i danas, i gledali imena ljudi, njihove adrese, baš imena za one ljude za koje mi znamo i za koje smo ukazivali da su prebačeni u Beograd i videli smo na tom spisku. Taj spisak je spisak ljudi koji više nisu u biračkom spisku Beograda. Ja sad stvarno... Dobro, koji je zaključak? Evo, šta će ovo što su vaši članovi gledali doprineti? Kako ćete to... Evo, šta je zaključak? Koji deo ste uspeli da promenite? Kako mislite koji deo? Kada kažete naši članovi su imali uvid u birački spisak, pronašli su te ne... Koji je to procenat u odnosu na ono što nas čeka na izborima i u odnosu one ljude koji su bili prebačeni? 11.000 glasača, to vam je nekih, kako vam kažem, otprilike možda dva mandata. 11.000 uopšte nije malo. Ne znam zašto mislite da je to malo. Ne mislim ja ništa, ja vas pitam, zaista ne znam, nemam podatak. Mi ne govorimo o tome da je to sad sređen birački spisak. Znači, molim da odvojimo te dve stvari. Znači, ima u biračkom spisku ljudi koji ne žive tu, koji su se odselili, imaju neki u biračkom spisku gde nisu evidentirani, pa izbačeni zato što su među vremenu umrli. To sve postoji. Mi imamo te evidencije. To svi znamo. Ja vam govorim o tome da bi to sve obuhvatno rešili, treba nam jako puno vremena. Ovde je bila jedna, kako kažem, matematička operacija, kompjuterska, gde vi prosto izvučete iz spiska one koji su posle 3. jula došli u Beograd i promenili svoje prebivalište. Dobro. Gospodin Lutovac je rekao da fantomski birači neće moći da glasaju 2. juna. Svesni ste problema koji su bili sa listama kada su predate da su pronađeni neki ljudi koji su davali potpise određenim listama, a da su već ti potpisi iskorišćeni na drugom mjestu. Kako će se to rešiti? Te liste su posle toga prihvaćene. Da li ste sigurni da se to isto neće odraziti na izbor? Pa zbog toga smo i predavali više potpisa nego što je bilo potrebno. Predate uvijek neku rezervu potpisa, bar zbog toga što ima duplih potpisa, to je, pa to se dešavalo i u decembru i na svim izborima, to je, kako vam kažem, nije normalno, ali se dešava. Prosto, to je nešto što je, da kažemo, jedna vrsta kulture onih ljudi koji daju takvu vrstu potpisa, ali ono što je bitna stvar u svemu ovome, vi ne samo što imate ljude koji su dali duple potpise, vi možda imate ljude koji su dali potpise, a nisu sa te opštine.
i ti potpisi su nevažeći. To je normalna procedura i zbog toga uvek imate nekih odbijanja. Ako predate recimo 1100 potpisa, treba na 1000, vi ćete naći uvek 5, 10, 15, 50, nebitno, potpisa koji nisu validni. Ili su dali za neku listu ranije, ili su dali za došli sa druge opštine. I da vam objasnim još jednu stvar. Dešava se da vi podržite neku listu, umeđu vremenu druga lista izađe skuplja potpise, vi kažete, pa sad, hteo sam možda da dam vama, nisam hteo da dam njima, pa date i njima. Sad, od te dve liste koja prva preda listu, taj potpis će važiti, a ako bude drugi po vremenskom redosledu, taj potpis neće važiti. To je prosto zakonsko rješenje. Dobro, moram da vas pitam i za kampanju, na koji način se odvija sa vašim kolegama koalicijom? Pa, znate šta, imamo sad, da kažemo, svaki dan neke zajedničke akcije kao koalicija, svaki dan imamo akcije po lokalu, posebno za Beograd pričam, po opštinama, danas smo bili na Voždovcu, juče smo bili, recimo, ja sam bio na Avali, bio sam u Zemunu, do ovog kraja ove nedelje ćemo na razne mesta i, da kažem, prigradske opštine, bit ćemo i Lazarevcu. Ono što je za nas bitno jeste da to nekako funkcioniše. Nismo svi svuda, pokušavamo da pokrijemo što više možemo mesta da pokrijemo, malo je vremena, ljudi žele da pričaju, da razgovaraju, prosto da omogućimo svima da imaju neki kontakt sa nama i da možemo da damo neke poruke građanima. Hvala vam na vašem vremenu i na razgovor. Hvala vam. Ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.